Osmanske armade da junake odvedu odavde, srpskoj zemlji da zadaju ranu i da Hašku zadovolje damu. Mi smo jedan od tih procesa, reformskih procesa ispunili. To je hapšenje Ratka Mladića i proces njegovog izručenja Haškom tribunalu, jer ovaj korak podrazumeva uspostavljanje i dokaz da je Srbija pravna država. Ja ne panjimaju što pada snegu